trebamo dođi stari kuperusari. Gospođi, sa medicinska sestra dolazi kod mene, a ne kod doktora. Uzimaš pikslu, jel? Ma, grešite, gospođa, ja sam jedan bolestan čovjek. Bolestan i pokvar. Ma, mene špricaju svaki treći dan. Sad ću ja da te ušpricam. Ja, nemoj, to je veliki nesporazum, gospođa. Izveš svoju bednu jazbinu na sad, dva ili tri, jel? Ma, nije, gospođo. Itiš se tu ženskim perikama i zrikiš kroz ključaricu. Ma, nije, ja sam u pravi perike. Sram te bilo te tvoje sede kose. I to je perika. Fuj. Možete se uveriti, pogledajte. Odstupim.